Jedna od nezaobilaznih i jako važnih tema o kojima pričamo jeste tema crkve. Naravno, prve asocijacije za crkvu jesu mesta gde se mole Bogu, gde se tu neki ljudi okupljaju, gde dolaze, gde sveštenici vrše neku službu, da tu postoje neki ljudi, neki hor koji peva, neki ljudi koji još nešto pevaju. I kada ja pitam kako biste, zamislite, uvek volim da se stavim da njih postavim nekako u moju situaciju, da si igramo te igre uloga, i ja im kažem, dobro, evo, zamislite, vi ste sad moji veroučitelji, ja sam vaš đak, nikada nisam bio u crkvi, ne znam šta je to, kako biste vi meni objasnili? I onda uvek kreću, dakle, taj vizualni deo koji je jako bitan. Dakle, ima jedna velika kuća, dobro, rekao, kuća ima svuda. Evo, kaže, ali na ovoj kući ima krst. A na ostalim kućama nema krst. Bože, učite, kako to ne znate? Pa nema. Dobro, i onda, kaže, unutra se okupljamo svi mi koji smo kršteni, što je zaista jedan onako, već jedno malo dublje razmišljenje, jedno veće, da kažem tako, religijsko iskustvo. I kažu, tu se okupljamo mi koji smo kršteni i nas okuplja Bog koji je kao jedan otac koji brine o sve nas, za sve nas. Dobro, rekao, zašto se mi to okupljamo? Pa kako to ne znate? Pa da mu se zahvalimo. A zašto da mu se zahvalimo? Pa kaže, za mamu i tatu, za baku, deku, za brata, što smo zdravi, što smo pametni. A rekao, ste vi malo pametni, ste mnogo pametni. Pa kaže, mi smo prepametni. Nema, rekao, ništa ja više da dodam. E onda, naravno, priča vezana za praznike, koja je jako bitna, jer praznici, lepota praznika za njih u tom uzrastu do susreta sa verskom nastavom se zasniva na onom isključivo tradicionalnom elementu. I naravno, lepota praznika jeste u tom proslavljenju sa porodicom, u jednoj slozi, u jednoj ljubavi, u jednom miru, ali mi naglasimo da se svi praznici crkve najpre proslavljaju odlaskom svete liturgije, odlaskom na svetu liturgiju. I sada tu opet nastaje taj jedan onako mali tajac. Ja kažem, kako biste vi to razumeli? Pogledaju se i onda kažu, to znači da ujutru kad ustanemo, umijemo se, sredimo se, prva stvar koju treba da uradimo jeste da odemo u crkvu. Tako je, bravo. I zašto idemo u crkvu? Pa kaže, idemo da se tamo pomolimo Bogu, da se pomolimo tom svetitelju koji nas čuva, koji nas pazi, da ostanemo zdravi, jaki, jako dobro. E, naravno, ono što je jako interesantno, to je što sve više ljudi se vraća na onaj istinski način obeležavanja krsne slave, što podrazumeva, dakle, nošenje kolača i slavskog žita u crkvu. I opet sama ta simbolika tih slavskih elemenata ili slavskih obeleže jeste jako interesantna. Pa čak šta više, mi smo ovde za velike praznike, nažalost ove godine je korona, uvek pred Svetog Savu imamo jednu radionicu iz verske nastave gde dođu bake, majke, gde ovde sa učenicima nekoliko dana pred Svetog Savu imamo jednu radionicu pravljenja slavskih kolača, gde učimo da je slava proslavljenje jednog svetitelja ili svetiteljke koje nas čuva, i uvek volim da ih pitam šta znaju o svetitelju ili svetiteljke koju proslavlju. I tu su zaista veoma kreativni odgovori. Hvala Bogu, sve više je dece u crkvi, iz nedelje u nedelju sve više njih se pričešćuje, dolazi, sve više njih je na časovima verske nastave, čak i u ovim velikim gradskim školama. Jako su slobodni, jako su otvoreni, jako su kreativni. Ta njihova kreativnost dovodi i svakako meni olakšava rad. Jer uvek volim da ih čujem. Jer kad ih čujem, kada čujem njihovu kreativnost, kada se oni tako otvore, puste tu svoju priču, puste te svoje male mozgiće da rade, otprilike ja imam neki svoj put koji mogu da ih upravim, da zadam neki zadatak, da dam neko pitanje, ali u svakom slučaju raditi ovaj posao i veru, kao što sam rekao na početku, koja je zaista jedna jako široka i kompleksna tema i oblast, svesti na nešto što je njima jasno i što je njima, dakle, dokučivo. Molitvu, kao razgovor sa Bogom, takođe posmatramo, jedan učenik, to nikad neću zaboraviti, je rekao da je molitva poput jedne antene. Sad tu sam se ja malo naravno zbunio,
pita učenika da objasni, a on je rekao, mi se molitvom uzdižemo ka Bogu, dakle tim rečima. A kao što nas jedna antena povezuje, daje nam signal da čujemo neku muziku, neki glas, e tako isto mi se povezujemo sa Bogom. A rekao, dobro, da li nam Bog odgovara? Pa odgovara. A dobro, kako mi to vidimo da nam odgovara? Pa kaže, nemamo nikakvih problema. U životu nam sve ide, sve što počnemo, kaže, uspemo da završimo. Dobro, ja kažem, jel može da se ne uči za test, pomolimo se Bogu, ćemo dobijemo peticu. Neki kažu, hoćemo, ali uglavnom je većina, nećemo. Ja kažem, dobro, a zašto nećemo, šta mislite? Pa kaže, Bog traži od nas neki trud. Aha, šta podrazumeva taj trud? Pa podrazumeva da slušamo mamu i tatu, da budemo dobri, da ne lažemo, da redovno dolazimo u školu, da slušamo učiteljice, nastavnike. I vas, veroučitelja, moramo da slušamo. Rekla nam učiteljica, veroučitelja, obavezno da slušate. Tako da zaista su izuzetno kreativni, izuzetno otvoreni, vrlo neposredni. Zaista je veliko zadovoljstvo raditi ovaj posao.